Dragane, kao prvo poštovanje, evo, završava se polako Evropsko prvenstvo, Slovenija, 8. mesto, istorijski uspeh za slovenački ženski rukomet. Jeste u potpunosti zadovoljni? Pa iskreno, sam baš u potpunosti zadovoljan. Malo je to teško, vjerojatno, mojim sjajnim igračicama da shvate, jer malo manje imaju godina od mene i malo manje takmičenja, ali ja sam jako, jako ponosan na njihov rast u ovom periodu. Koliko sam selektor, naravno ponosan sam i zahvalan na taj temelj koji je Uroš Bregar napravio, koji je preduslov bio ovoga njihovog rasta i po svakom segmentu nekom koji je bio krucijalan smo mi napravili izuzetno ozbiljan iskorak i sada je reprezentacija Slovenije apsolutno konkurentna evropskim svim reprezentacijama i vjerujem da će imati motiva i želje i htjenja da nastave taj rast i onda je to to. Mislim, sljedeće takmičenje bi trebalo biti još stabilnije sa naše strane, još kvalitetnije nakon ovog iskustva na domaćem terenu i nekako ja vidim ovoj reprezentaciji Slovenije na kvalifikacijama za olimpijske igre u Parizu sad. To je i s ovim 8. mjestom u nekim varijacijama je moguće da se desi, ali naravno treba odigrati svetsko prvenstvo, prvo se plasirati, odigrati, pa onda na kraju se to svodi ta računica da li se uspjelo ili ne. Italija, pretpostavljam, rival za poštovanje, ali Slovenija je apsolutni favorit, mislim da će kontinuitet da se nastavi. Pa, apsolutno vjerujem da će se nastaviti kontinuitet, ono što je najvažnije u tom meču je da mi maksimalno ozbiljno pripremimo Italiju, odigramo ta 2 meča sa nekom energijom i profesionalnim odnosom kako smo igrali na evropskom prvenstvu i onda se možemo spremati za još jedno svetsko prvenstvo moje sa njima i vjerujem u bolja izdanja nego što su to bilo u Barceloni, iako je sam ovaj način takmičenja na svetskom prvenstvu sa 32 reprezentacije onako baš i zahtjevan i u jednoj dobroj mjeri zavisi od tog nekog žrijeba na početku, da li su realne šanse da se uđe među 8 ili nisu. Šta vam je najjači generalni utisak sa ovog šampionata? Reprezentacija, nešto? Generalno je ostao taj trend po meni neke dominacije ili vrhunskog rukometa kakav je skandinavski rukomet, sada je već tu i Švedska, kao što je bilo u suštini tu Norveška, Danska, Švedska, sad ta Holandija koja je u suštini meni skandinavska zemlja rukometna, tako je. Pa mislim, naravno uvijek na svakom takmičenju bude po neki igrač koji napravi jedan ozbiljan iskorak spremajući se vjerojatno godinama za to takmičenje i kroz karijeru i tu ima par interesantnih igračica iz više zemalja. Ja sam to sad naravno i kao trener Krima pomno pratio i sve ostale reprezentacije sa kojima nismo igrali jer naravno i svoje iz Krima i iz te neke buduće koje će biti u Krimu, tako da mislim da je jedan trend, na primjer jedna Švajcarska sigurno sa kvalitetnim radom i sa mlađim kategorijama, sada sa internatima i to ide naprijed, bit će tu Poljska sa norveškim selektorom također, se vide pomaci i vjerujem Češka sad sigurno sa novim selektorom, ja ima potencijal ozbiljan da će tu biti konkurentnost, Mađarska je jedan izuzetan potencijal, mladi ima i taman za to takmičenje kući će biti mnogo konkurentnije i ta konkurencija na sljedećem Evropskom prvenstvu 24. mislim da će biti, bez obzira što će to biti Evropsko prvenstvo prvo posle olimpijskih igara u Parizu, da će biti ta konkurentnost ili ujednačenost ekipa u Evropi na višem nivou, možda će ostati ovaj vrh još uvijek nedodirljiv, možda za većinu reprezentacije, ali očekujem da bude ujednačenost i kvalitativnost ekipa generalno, iako će biti 24 na višem nivou, možda nego što je čak bilo sad na 16, s obzirom kako rade u pojedinim zemljama, a vjerujem da će i Crna Gora koja je ovdje napravila fenomenalan uspjeh po meni i imala sjajnu podršku i u Podgorici i u Skoplju će nastaviti dalje da bude konkurentna i nakon ovog olimpijskog ciklusa, što će biti izazovno, ali ipak na kvalitetan rad dosadašnje generacije 96, 97 koji će postati sad nosioci, ja vjerujem da će i dalje biti u samom vrhu. Balkanske selekcije, ajde, plasman je bio takav kakav jeste, ali jasno je da zaostajemo za vrhom i vjerovatno ćemo i zaostajati. Teško da će se nešto radikalno promeniti. Pa, baš teško. Ja sam, ja vidim, mislim, Hrvatska znam da je imala ozbiljnih problema i sve, to je jedna selekcija koja je dugi niz godina zajedno. Srbija sa Urošem, ja mislim da stvarno je dobar Uroš izbor i da može puno da razvoj ovih igračica i vidi se tu, ja kao trener gledam, vidim pomak kod više igračica kvalitativni. Sigurno da način na koji mi u suštini možda i treniramo i razmišljamo i radimo, nas drži tu gdje smo i ne da nam možda taj priključak do kraja. Ja sam neko ko se, ne znam, tom Norveškom bavi 12-13 godina i pokušavam da ih nekako uvijek, ne mogu ih slijediti, niti trebam da ih slijedimo mi na Balkanu, ali da nađemo neki način da možemo pariramo. A gledajući sve naše selekcije, ima puno prostora da se unaprijedi i da bi bili konkurentni baš do kraja reprezentacijama kakve jesu skandinavske. Sad u ovom momentu možda skandinavska i Francuska su ti neki reperi već duže i treće puno sigurno truda, strpljenja po meni, ja mislim strpljenje da je onako najvažnije i neke kvalitativno bolje strategije u svim savezima da bi se to moglo pratiti. Jer ja mislim da sagledavanje tog nekog top levela, onda sagledavanje gdje se mi nalazimo kao reprezentacija bilo koja iz regiona ili sam region i koje su to stvari koje mi moramo, čime se moramo posvetiti u razvoju igrača i u strategijski u samom načinu igre da bi mogli da pratimo ove vrhunske reprezentacije. To je izazovno i ja sam se time u Sloveniji baš puno sada bavio. Zadovoljan sam do kojeg smo nivoa stigli i znam šta nam sad još fali. Ako Bog da ostanemo u ovom sastavu, mislim da bi mogli dočekati i da ne bude samo jedna pobjeda na nekom danskom, nego da se može jedna Norveška u jednom datom momentu pobjediti. Upravo na taj način, poštujući njih i poštujući to šta je kod nas problematika. Tako da vjerujem da imamo, naravno uvijek ima potencijal, uvijek ima mladih igračica u regionu, uvijek ima entuzijasta koji bi radili. Strategijsko razmišljanje, strpljenje po meni bi mogli dići na viši nivo i da bi nam to dalo bolje rezultate. Dobro, i moram za kraj pitanje da se pita, znamo da je meč Slovenije i Srbije obeležila jedna scena, vi ćete mi objasniti, reći vaše mišljenje o tome, neki uređaji su pronađeni za vreme treninga reprezentacije Srbije u dvorani, negde se razmišlja u pravcu da je to domaćin ostavio kako bi snimio trening reprezentacije Srbije pred meč sa Slovenijom. Šta vi imate da kažete na tu temu? Ja imam da kažem jednu stvar, znači današnje vrijeme, 22. godina 21. vijeka, nema šta se ne može snimiti, nema šta se ne može pogledati, da li to može nekome pomoći ili ne može pomoći, da li to može uticati uopšte u konačnom na neki rezultat, neke utakmice, to je ono pitanje za sve, tako da stvarno nemam nikakvoga niti namjere, mislim prije svega jedno poštovanje ogromno imam i prema Urošu i prema Rukometnom savezu Srbije, koliko sam u rukometu, tako da nema nikakvoga bojazni ili želje da bilo bi se kome nešto naudilo. A u današnje vrijeme da li se trening bilo koji može portir da gleda svaki trening bilo koje reprezentacije ili kluba, da danas je to tako u svim dvoranama, tako da ne vidim to da je nikakav mogao biti problem i niti je bila namjera, naravno, s naše strane bilo šta da naškodimo reprezentaciji Srbije ili da napravimo nešto što nije sportski ili da na taj način bilo kako sebe možemo pomoći. Tako da mislim da je možda pogrešno protumačeno, a nije namjera bila ni s njihove strane, niti s naše da to tako eskalira kako je eskaliralo. Hvala. Hvala. Fitogal, konjski balzami, sa efektom hlađenja i sa efektom zagrevanja, pogodni za povrede i relaksirajuće masaže tela.